Fuck all the problems, I would better like to do shots at a party. Pozdrav ljudi, dobrodošli kod Doze ponovo u kuhinju. Ovo nije kanal o kuvanju, uopšte nije kulinarski kanal, ali ja obožavam da kuvam. I volim da podelim svoje recepte sa drugima. Pa hajde da podelim i ovaj recept sa vama, nadam se da će vam se svideti. Vrlo rado ću da vam pokažem neke svoje trikove ili nešto što sam sam video na internetu i sam pokušao da napravim i ispalo je brutalno i ostao sam pri tome. Tako da pripremamo danas glavno jelo. Ovo nemojte da bude večer, neka bude ručak, ali ja jedem sve za večer, ja ne jedem ceo dan, samo jednom dnevno. Zato sam ovako mršav. I da, pravit ćemo i dezert. Jede mi se nešto slatko. A ja ne jedem čokolade, nego volim kolače, palačinke i tako te neke stvari. Treba nam mleveno meso i treba nam ovaj krompir, botato ili batato, kako već sve jedno. Ja sam uzeo najveći koji sam pronašao. Trebaju vam veći, a ne manji. On će lepo otići u rernu da se peče. Dok se on bude pekao, mi ćemo da pripremamo meso ovde, da lepo začinimo, da ubacimo sve šta treba. Vi samo pratite i jednostavno radite ono što ja radim kasnije. A dok budemo ovo radili, mi ćemo da vodimo konverzaciju, to jest ja ću da vodim konverzaciju, a vi ćete da me slušate. I slobodno želim da vidim interakciju u komentarima dole. Znači, obavezno u komentarima dole da bacite vaše komentare, pitanja, predloge, šta bi trebalo dalje da radim, i tako dalje. Like, subscribe, share dugme, obavezno. Jer tek smo počeli. Ono što treba da radite prvo jeste da operete ovaj krompir. Sad kad ste ga oprali, izbodete ga. Što više puta možete i svuda. Da, ja sam rekao da ga izbodete svuda, a nemojte baš svuda, jer će vam trebati ova ljuska za posle. Ona se ne skida skroz. Tako da donji deo, recimo, krompira nemojte da probušite, ali gornji deo slobodno. Evo, ja sam gornji deo probušio, dole nisam. I da, ono najvažnije, dobro posoliti ovaj krompir. Dobro ga posolite, dobro stavite ulje, nauljite ga dobro, ja stavim tečni puter, ili ti buter, svejedno. I da, onda to ide u rernu na pečenje. Dobro ga posolite da korica bude hrskava, masaža obavezna. Taj rad. A sada buter. Nemojte biti perverzni, ne. Ni slučajno, nemojte mi u komentare to. Zatim botato ubacujemo u prethodno zagrejanu rernu. Znači, smanjujemo na nekih, pa malo više od 200, ajde ne bude 210. I stavit ćemo da se peče samo od gore, za sada. Verovatno se pitate zašto je moje meso u vodi. Zato što sam ga izvadio iz zamrzivača i pustio da se otkrvi u vreloj vodi, pokrio sam naravno i otkrvilo se u kratkom roku, jer to obično treba da radite kada nemate vremena ili ne želite dugo da čekate. Znači vrela voda, unutra meso, naravno ostane u kesi, poklopite ga i para će da odradi ostalo. Sad iskoristit ćemo istu posudu jer je čista, unutra je bila voda. Iskoristit ćemo za začine koje ubacujemo u meso, isto tako i za luk isečen, i onda ćemo to da dinstamo. Bacit ćemo taj bolesni deo luka, što se kaže, to ćemo da sklonimo. Sa svih strana isečemo pomalo. Evo ga. Sad, glavno. Ove manje delove, to ćemo ekstra. Ok, cool. Ovo ćemo još da usitnimo. Koliko god možemo. Taj rad. Ne mešamo još. Sad, pošto je tamno meso, koristit ćemo timjan. Obožavam cayenne pfeffer, to sam već rekao nekoliko puta, ne znam da li sam rekao za YouTube, ali za TikTok jesam.
jer ubija sve moguće bakterije neželjene u vašem telu, isto tako ubija one crviće koje imate u vašem telu, pomaže u razvijanju mozga, u razvijanju probave, to jest u olakšanju probave, paprika, mittelscharf, to jest rosenscharf, ne znam šta znači to, rosenscharf, nije ni bitno, kaže kao ljuto je, ali ne verujem, nije ljuto, ovo je neka slatkasta, obavezno cayenne pfeffer, obavezno. I zbog mirisa, timjan, lepa biljkica, da, ajmo. Obično ovo koristim za janjetinu, govedinu, može i za prasetinu definitivno. Preporučujem vam da izmešate vaše meso više puta, kada ga začinite, pa zatim isečete posebno beli luk, jer beli luk treba da ispusti svoje svojstvo, svoj sok. Jer kad ubacite beli luk imate nekoliko minuta pre nego što ubacite meso u kojem se nalazi beli luk, da ga pečete. Zašto? Zato što duže stoji beli luk, to više gubi svoj sok koji je u stvari lekovit, to jest mi znamo zašto se beli luk koristi, jel? Nemojte ga pustiti da dugo čeka, jer gubi svoje svojstvo kao što sam rekao. Tu se promeša drugi put i pre nego što ubacite, baš tik pre nego što ubacite meso da se peče, posolite dobro i onda ubacite da se peče. Ja obožavam beli luk, bez toga nema ništa. Nema ništa, bre. Da li će da se ljubi ili neće se ljubi, to je nebitno. Beli luk na prvom mestu. Mislim da je dosta 5 čena luka, jel? Dosta je. Nećemo da preteramo. Uvek očistite vaš radni prostor. Možete i ovako da ih polupate. Ja ih polupam i posle ih seckam, lakše mi je. Posolimo i ubacujemo odmah da se peče. Drvena varjača, jer se za nju ne lepi ništa. Pojačavam temperaturu, naravno. Moj šporet ide do 9. Ja bih pojačao to do nekih 7, do nekih 7 sam pojačao, ako vaš ide do 5, pojačajte do 3 i tako neka sredinica, ali ja volim malo jaču vatru. Izgleda jako super. Inače, batato je slatki krompir koji dolazi iz nekih južnih krajeva, veoma je hranljiv, tako da jedite ga neposredno pre treninga. To vam preporučujem. Ovaj recept sad što vam dajem, ovo je stvarno i zdravo, i hranljivo, i pomoći će vam u dobijanju mase. Čak šta više, možete da ubacite i u mleveno meso pre pečenja jedno jaje, naravno živo jaje, ali ne bih preporučio s obzirom da je krompir toliko hranljiv, ne treba vam, nemojte da preterujete. Ali posle ovog jela ćete se osjećati malo teže, malo je teži za želudac, ali kao što sam rekao, veoma zdrav, veoma hranljiv. Upravo ovako i treba da bude, znači da se mleveno meso baš razdvoji u te male grudvice, kako bi vi mogli posle to da ubacite u krompir. Mislim da tek sad dobijate ideju o čemu se radi. Ne dozvolite da vam se meso lepi za stiganje, to nikako. To je onda izmučena hrana. Zato ja koristim taj tečni puter, ili ti buter, kako već, ajde reći ćemo buter, može, ja ću govorim buter, okej? Taj tečni buter, kako se hrana ne bi lepila, evo, vidite sami. Sad, pošto smo završili meso, krompir treba da se peče još nekih 10-15 minuta, počet ću da pravim dezert. Da li ste spremni? Pišite šta vam treba za ovaj dezert. Sad ovako, što se tiče slatkih stvari, kod ovog
pa da kažem kolač palačinka, može tako. Bitna je priprema. Znači, odradite dobru pripremu. Kad imate dobru pripremu, sve ostalo će da bude ok. Šta znači dobra priprema? Sad ću da vam pokažem. Znači, papir za pečenje. Ne, ovaj deo nisam slučajno ostavio, ovaj deo će mi trebati, a zašta, to ćete vidjeti kasnije. Priprema ovoga je gotova, kako ispod papira, tako i od gore na papir. Kako bi se papir, kao što vidite, lepo zalepio i stojao na mestu. Dok budete sipali tu smesu koju već treba da sipate, a koju ću vam pokazati kako se pravi. Koristite meru, uvek koristite meru. 400 ml mleka. Idemo. Taman. 400 ml mleka. Sipamo unutra. Zatim 2 jajeta. Sad kada ste ovo uradili, izmutite to dobro. Jer sam skonto da je tajna dobro kolača ili bilo koje dobre smese mućenje postepeno. Znači, mutite postepeno ono što imate. Ja mutim sad trenutno jaja i mleko. Zatim nam treba 160 grama brašna. 160 grama brašna. Tačno, 160 grama, svaka čast. Zatim 3 kašike šećera. 3 kašike šećera i 3 kašike ulja. Ja nažalost nemam obično ulje, imam maslinovo ulje. Ja se nadam da neće smetati, ne znam. Ako vi mislite da hoće, pišite u komentare zašto. 1, 2, 3. I ono bez čega se ne može, a to je prašak za pecivo. Ja ne ubacim cijelo, ubacim pola. Sad ovo dobro promešamo. I sad ubacujemo brašno, konačno. Ako mutite lepo i postepeno, nećete imati grudvice. A možete i da koristite mašinicu, zašto da ne. Koristite mikser. Izgleda dobro, ne vidim grudvice. Mislim da je okej. Ajde da vidimo gde smo sa krompirom. Još minut, 2, taman dok završimo kolač. I onda kolač i krompir menjaju mesto. Malo soli. Pred kraj. Imamo pripremu, imamo naš palačinka kolač. Bitno je da je vaša tepsija ravna, mora da bude ravna, ljudi ne zaboravite to. Znači mora da bude ravna. Tada, nemojte da stavljate ništa od gore, nikako, neće vam se podići korak. Sada vadimo naš batato. Pošto rerna smrdi na batato, šta god da pečete, a posle toga ubacujete recimo dezert neki, nemojte slučajno da ga ubacite odmah. Pustite da vaša rerna, imate onaj ventilator, uključite taj ventilator i pustite 1, 2, 3 minute da izluftira totalno i onda otvorite vašu rernu, da to što je unutra bilo malo izađe napolje, taj miris. I onda tek ubacite kolač. Hajde da završimo naš batato. Verovatno će neko u komentaru da me pita kako znam da je batato gotov. Pa pokazao sam vam već. Kad prođe ceo ovaj ražnjić kroz batato, znači da je gotov.
Ja ovo zovem operacijom, jer stvarno izgleda kao operacija. Od jedne strane do druge sečite vaš batato. E sad, pošto ste otvorili koru, napravili ste dovoljno mesta da može, recimo, krompir da se maltretira, da tako kažem, onda to i uradite. Maltretirajte ga. Sad kada ste napravili od ovog botatoa ili batatoa, kako već, kada ste napravili, što kažu Amerikanci, smash potato, ali skroz totalno, onda može da krene mešanje. Da pitate se kako mešanje, to ću da vam pokažem, pretpostavljate gde će da ide meso, jel, ide unutra, ali pre nego što stavimo meso unutra, stavit ćemo nešto prebrutalno još, nešto bez čega se ne može. Morao sam da stavim u tanjir jer je počelo da mi se raspada, baš se lepo ispekao, mekan je premekan, nažalost korica nije izdržala. Zato su mi manji krompiri nekako možda bolji, sad kad malo bolje razmislim. Ono što sam rekao, još jedan dodatak jelima, jel? Osim što možete još i da začinite ovo, na primer, možete da ubacite origana ako želite, čisto zbog mirisa. Ja kažem, biljke su uvek dobre, biljke su naši prijatelji, biljke su zdrave, tako da, ono o čemu pričam jeste sir. Iseći ćemo nekoliko listova sira. O kolaču ne brinemo, rekli smo 20 minuta, jel, on se još peče. Mislim, palačinci u rerni, eto. I to, sviđa mi se palačinci u rerni, zašto? I zbog čega? Zato što imate slobodne ruke, ne stojite ispred šporeta da pečete onih tankih 200, mada te šmekaju isto, te imaju jedan poseban ukus, jel, ali u osnovi do to on dođe na isto, verujte mi, to je ista stvar. Probao sam, uporedio sam, ista stvar, isti ukus, isti miris, samo što su ove možda, pa, malko deblje, jel? Ubacujemo sira. Iskoči mi sir, bredećiš, čoveče. Sir će naravno da se rastopi i ima da bude jako dobro, jako cool. Znači odlepite slobodno što više možete krompir sa kore. Tako je, sir je počeo da konta o čemu se radi. Kao što sam i rekao, ovo je dosta jako i teško jelo. Nemojte da lupate neka jaja unutra u meso, možete, ali nemojte. Znači nemojte biti bolesni. Da ne bi bilo previše suvo, uzmete i malo pavlake. Stavite pavlak od gore. To je to. Jelo je gotovo. Izgleda prelepo, verujte mi da je ukusno, verujte mi da je ukusno. Pošto sam ja stoka, jel, ja mogu da pojedem ovo, ali neću pojesti celo, ostavit ću i za sutra. Ali vi ovo možete podeliti na 2 porcije. Normalno se kupe 2 manja krompira. I onda se naprave 2 porcije. Ili ako baš živite sami kao što živim ja, napravite jednu, ali nemojte da se ovoliko seljačite. Najviše sam uzeo ovo zbog videa jer sam želeo da pokažem ovaj recept, prebrutalan recept. Evo ga ljudi, hrana je gotova, glavno jelo i dezert. Čisto da vam pokažem da možete da pravite različite od samo jednog kolača. I brutalna stvar kada vam neko dolazi, sve bude brzo gotovo. Osim ovoga, ovo traje malo. Mada, opet traje kraće nego kuvanje gulaša. U svakom slučaju, ja idem da jedem. Hvala vam što ste bili u još jednoj epizodi sa vašim dozom. Kao što sam rekao, ovo nije kanal kuvanja. Ovde nema gastronomije. Ali, ja volim da kuvam. I kao što su jednom rekli baka i muđa, šta da radim, da snimam sebe, moj dan je dosadan. Moj nije dosadan, zato snimam jedan deo svog dana, jedan mali deo svog dana. Ja obožavam da kuvam. U tome je stvar.
Verovatno ćete s vremena na vreme da vidite neke moje recepte, neke moje ideje. U svakom slučaju, hvala vam što me pratite, bacite like, bacite subscribe i molim vas, podelite ovaj kanal, raširite videe, jer želim i ja da budem poznat. Brate, ovo će da bude bomba. Fuck all the problems, I would better like to do shots at a party.